Polaznice škole za trudnice ne kriju zadovoljstvo kada je škola za trudnice u pitanju. Koliko god da znaju ili imaju iskustva sa trudnoćom, porođajem i materinstvom, kažu uvek saznaju nešto novo. Stručne preporuke odnose se na fizičku aktivnost i zdrave navike u ishrani. Po zdravoj ishrani vodim računa koliko toliko, trudim se barem. A što se škole za trudnice tiče, meni je druga trudnoća po redu. Kad je bila prva trudnoća nisam pratila školicu, obzirom da su sada blizanci, blizanačka trudnoća treba će nam sva moguća pomoć. Neophodno je i da trudnice redovno posećuju lekare i da budu fokusirane na sebe i bebu. Jako je bitno da one steknu tu zdravu naviku, zdravog života, jednostavno na nije važno neko pravilo da trudnice treba da jedu za dvoje, to je već davno izbačeno, jednostavno trudnice treba normalno da jede, par pet obroka dnevno, poslednji obrok ne posle šest uveče, znači tri osnovna obroka i dve užine, malo laganija hrana, raznovrsna, na tome insistiram. Svetski dan zdravlja 7. april obeležava se od 1948. godine, a poslednjih 50 godina osnovu čini zdravlje majke i deteta, navode u školi za trudnice i podsećaju da je ovogodišnji slogan Zdravlje za sve. O zdravlju naših trudnica brine ginekolog, pedijatar, psiholog, stomatolog, nutricionista i tim patronažnih sestara. U prvoj nedelji, ginekološkoj nedelji, govorimo o porođaju, porođajnim dobima, sva tri načina započinjanja porođaja. Porođaj jeste nešto prvo što dolazi, o čemu trudnice najviše razmišljaju, što je i normalno, ali to je jedan tren koji bude i prođe, a iza toga ide ono šta sada. U drugoj pedijatrijskoj nedelji škole za trudnice govori se o dojenju, značaju prirodne ishrane, emocionalnoj povezanosti majke i deteta. Psiholog brine o mentalnom zdravlju trudnica, stomatolog o oralnom, nutricionista o pravilnoj ishrani trudnice i porodilja, dok tim patronažnih sestara drži vežbe u školi za trudnice. Tema četvrte nedelje je nega novorođenčeta u kojoj treba da učestvuju oba roditelja.